slavsko prelistavanje i slavske teme i dalje. Dobar dan, draga Zari Zare, ali već sam napravila grešku. Prvo naša Sanja Prlja, dobrodošli. Dobar dan. Ali možda i nisam pogrešila da kada brat i sestra zajedno izlažu, onda nije bitno kojim redom se predstavljaju. Da, Zorica Zarić i Dragan Zarić, to sam i... Večeras u galeriji Singidunum, klub. Čini se da živimo u začaranim krugovima svake vrste. Vi ste pokušali pomalo da ih načnete živeći u Parizu, potom na najdaljem delu sveta u Indiji i spojili ono najbolje, istok i zapad u sebi, jel? Pa nadam se. Pokušavam da napravim neku sintezu i civilizacije i da nas kao drevni narod kojima je sad 7523. godina, da nekako napravimo nešto najbolje za nas same i za sebe samoga. Čovjek prvo sebe treba da napravi nekim kvalitetom koji je dostojan čoveka, pa onda da širi dalje tu neku svoju misiju kroz umetnost i kulturu i duhovnost. Stvarnost pokazuje da nismo baš uspešni na tom putu. Pa, pojedinci jesu uvek, imamo jako sjajne pojedince, sad mi gledamo da što više bude takvih pojedinaca, onda ćemo i kao naroda, jer mislim da zaslužujemo mnogo više kao drevni narod, da Ari Arijevci, Srbi, da napravimo nešto mnogo više i u tom nekom, na nivou i nacije, u stvari rase, mi smo rasa više nego nacije. Ljudi. Da, ljudi, pre svega ljudi, da. Sanja? Moja želja da ovo predstavljanje današnje započnemo sa izložbom Krugu u galeriji Singidunum, s obzirom da brojni mediji, pa evo i današnji Informer, pišu o tome na strani 23. Možemo pogledati neki od komada nakita koji ste vi doneli kod nas danas u studio. To su nakit koji kreira zapravo, odnosno dizajnera, vaša sestra. Ona je dobila jednu veoma značajnu nagradu, Zlatnu značku grada Beograda. Za dizajn, da. Recite nam nešto više o tome i da li je izložba prodajna, šta to sve večeras možemo pogledati u Singidunumu od 19 časova. Da, izložba je prodajna i pored mojih slika i moja sestra Zorica isto izlaže svoj unikatni nakit i ona je godinama isto saradnik blizak Kulturnog centra Beograda i Aerodroma Beograda i razne te institucije naše koje se bave pored ostalog i prezentacijom i dizajna i umetnosti. Tako da će posetioci izložbe imati priliku da vide jedan presek dugogodišnjeg rada i moje sestre i mojih slika i njenog nakita, dizajna, interesantnog, autentičnog. Tako da izvolite, svi ste dobrodošli. Ovo je gradska televizija, tako da... I najprometnija gradska ulica u Kneza Mihajla se nalazi galerija Singidunum. Tako je. Više od 7000 vaših radova izloženo je do sada. Kako postižete, da? U kolekcijama u zemlji i inostranstvu, 40 godina mog rada, 14 samostalna izložba. Kad si ceo život u tome, onda to je kao kad dišeš, kad šetaš, kad se družiš s ljudima. Meni je to tako prirodno, ništa... Specijalno, ali ipak ceo život je uložen u umetnost. Istoričar umetnosti, je li umetnost ono zbog čega dišete? Pa, pre svega, da, svakako, to me nekako i podiglo. To je jedna evolucija, jedna katarza. To je jedna baš privilegija. Kad se baviš ozbiljno umetnošću, onda se transformišeš, menjaš. Kao duhovni život kod duhovnika ljudi. Zaista ima jako veliku transformacijsku moć. Znači što u današnje vreme kada je sve pressing, sve je stresa, ovo je baš antistres program. I sa mojom publikom i prijateljima isto tako pokušavam tu energiju da prenesem i nekako dosta toga se lepoga dešava u tim krugovima godinama i to su sve divni ljudi oko me koji imaju kolekcije mojih slika i u zemlji na stranu. To je jedan divan osjećaj za umetnika da živiš sa jako velikim krugom ljudi dugo, dugo vremena. To je privilegija. Pred nama je nova godina, novogodišnji praznici, dugo ste živjeli u Indiji. Kako je to kod njih? Da li su suviše velike te razlike o kojima čujemo, kaste? Kako se oni spremaju, recimo, za novu godinu? Pa kod njih je u stvari nova godina tamo na proleće. Oni uopšte nemaju ove, naravno, jedan deo koji su nekim hrišćanskim i drugim vodama, imaju slično nešto, neko poimanje kao mi, ali pošto je to jedna drevna civilizacija,
koji smo mi kao stari narod njima dali, ono što oni danas imaju, to retko ko zna od našeg naroda, jer smo drevan narod, ali treba da znamo to, tako da te kaste, zato velike, su ogromne, šokantno je to za nas kad dođemo tamo i kad to se vidimo, naravno, pošto sam ja jako dugo u svemu tome, od 86. godine sam tamo prisutan, onda jednostavno to je meni normalno, međutim, jeste to civilizacijski šok, to kastinske razlike, s jedne strane ogromna duhovnost, s druge strane ljudi koji na ulici žive, s treće strane neka ogromno bogatstvo, raskoš, ekstremno. Tako da su ogromne te razlike. Jeste šok civilizacijski, ali ima mnogo toga lepoga, kulturni isto ti sadržaj, više milenijumski. Zaista je to privilegija i obogaćivanje vlastite ličnosti, da se čovek i tamo nađe i da apsorbuje sve ono što oni nude i naravno da i ja ponudim njima i sebe, ja uvek idem interaktivno, ne povlačim se nijednog momenta, naravno, i nema potrebe. Još jedan interesantan tekst u Informeru, Magija zelenog drveta, s obzirom da je okićen ceo grad i da smo svi mi negde u našim domovima u toj predprazničnoj atmosferi, kažu da iz starog Rima potiče drevni običaj kićenja jelke, da su Rimljani verovali da u jelkama žive duhovi šuma, pa su zato novogodišnju noć odlazili u šume i donosili jelke koje su kitili raznim poklonima. E sada, da li ste vi neko ko voli te novogodišnje čarolije, s obzirom da rekli ste mi negde više gledate Božić i negde ste više bliži toj nekoj duhovnoj priči. Da, tako je. Da, svakako da je tako u mom slučaju, ali istovremeno sve što ljudima donosi radost, neko zbližavanje, neki praznični doživljaj. Uvek sam za to, pošto sam i sam prirodnjak pored slikarstva i bavim se lekovitim biljem i naša država nam je omogućila, meni i sestri, 930.000 dinara bespovratni kredit za našu firmu lekovitog bilja. Znači, blizak sam prirodi jako. Ovo je sad moment u kome su se gledalci malo približili televizor, rekli šta ste gledali? Da, bespovratni kredit, da pohvalimo i državu i za naše lekovito bilje, za suplement koji ja i sestra sam, ja sam ga iskreirao, a mi zajedno firmu smo otvorili za lekovito bilje, tako da je to ta podrška i države jako pohvalna i da se toga što više malih tih srednjih preduzeća i tako 25 godina sa i lekovitim biljem i moja baka i prabaka su travarke, tako, eto, umetnost i priroda, duhovnost, to su neke moje ovako zelene grane. Da. To je moja radost, da. Koju delim sa prijateljima, sa porodicom, sa... Tako da... Evo, večernje novosti danas pišu, ostanemo u seriji kulture, naravno, o premijeri filma Santa Maria de la Salute u Sava centru večeras, ko može svakako treba otići. Lenku Dunđerski tumači Tamara Aleksić, Vojin Ćetković, Lazu Koštića. Jako interesantna priča, Zdravko Šotra je zapravo režirao celu stvar, ali da vas pitam, da li posećujete bioskope, pozorišta, koliko ste tu negde, da kažem, na tom terenu verni? Da, ranije sam imao više vremena i jako sam rado bio viđen na takvim manifestacijama, ali pošto sam sam kreator u ogromnom intenzitetu, onda kad stignem, pojavim se, hvala na ovim informacijama, pa ću pokušati da malo budem više prisutan na toj sceni posle neke malo pauze, iskreno. Ne stiže se ipak sve ono što bi želeo čovek da... E sad, ukoliko ne odlučite da odete u bioskop, onda svakako treba da odlučite da odete na pijacu. Gradski pijacu uvek gledaju dobro da je u naše Beograđane i ovo nije prvi noćni market koji najavljujemo. Danas, u današnjem izdanju, na strani 18, piše praznične cene kuvanog vina i svilenih bombona. Naime, u petak od 16 do 22 časa na pijaci iz Kadarlija Bajloni održat će se noćni market. Jako interesanta manifestacija, nije prvi put u Beogradu. Obično je praćena sviranjem klasične muzike, violinista svira, naši Beograđani kupuju. Ove godine, kažu, bit će i mladi umetnici, dizajneri iz Beograda koji će predstaviti svoje unikatne radove. Svakako treba otići pogledati da li ste posećivali do sada noćne markete i da li biste otišli. Iskreno, prvi put od vas sada saznajem to. Vi morate češće da dolazite. Mi znamo sve o Beogradu, a na ovo treba da odete zaista. Svakako, hvala. Tako
tako da ću imati u vidu sve te lepe informacije da se malo angažujem više i na tim poljima koja do sad nisam stigao da, da se pojavim. Mm-hmm. U svakom slučaju hvala. Dakle, petak od 4 do 10, pijaca Bajoni, otiđite, najbolja, izložena tamo. Vrlo rado, vrlo rado. Vrlo rado. Kada je u pitanju predstavljanja štampe, to vas nismo pitali, obično imamo običaj da pitamo naše goste, da li čitate štampu kod kuće, da li čitate u nekom kafiću, da li su to, da kažem, štampani mediji, ovako, novine koje imamo pred nama, ili su to neka elektronska izdanja, šta najviše volete? Pa volim da pročitam ili u kafiću, u gradu, obično i tako, volim da sam informisan o svim dešavanjima u zemlji i inostranstvu, jer smatram da čovek današnjeg vremena mora i poželjno da bude informisan i da bude onda i korisniji sebi i društvu i na neki pravilan način, često naravno između redova isto se čita, naravno ne treba sve bukvalno shvatati, i u politici i u životu i naši odnosi i privatni i poslovni, sve ipak je to jedna enigma koja traži svoj neki adekvatan, kvalitetan odgovor. I naravno da su mediji mahom štampani i Studio B, često isto gledam kod kuće i tako neke emisije televizijske, da sam informisan, temeljiti informisan, ne površno. Ima li sreće u tome da se bude informisanim ili su srećni oni na čijim podnebljima berete to lekovito bilje? Interesantno pitanje. Mislim da su ljudi bliski prirodi ipak privilegovani, definitivno. Ja sam u Sremčici, oko mene 600 hektara šume, jeste to Čukarica je Beograda, ali malo je sklonjeno, to je već privilegija, ali i grad daje isto svoje, i Beograd i tako veliki gradovi daju neke lepe šanse za kreativnost, za druženje, za komunikaciju, za razvoj čoveka i od mladih. Ono što bi ja sugerisao ovako da iskoristim medije, da mlade ljude nekako što više guramo, jer njime ostaje sve i vi ste. A gde da guramo? Da guramo ka njihovim kreativnim aspektima. Vi radite svoj posao, ja svoj. Svako zašto je rođen, da mu se nekako više otvori. To je moja sugestija, nekako i stalno sam, ja nisam više u toj mladoj dobi, ali stalno su oko mene, baš vajda što sam umetnik, dosta tog mladog sveta i onda ja i njima to isto kažem, naravno i svima nama, da mladosti što više dati tog prostora, jer oni će to da vrate hiljadostruko, što više prostora, to mislim planetarno, ne samo ovde, da što više, a nekako vidiš sve neke face koje su već decenijama tu na raznim, u raznim granama aktivnosti ljudskih, tu mlade ljude bih volao šta neka da bude. Interakcija i stari i mladi, naravno, ima za sve prostor, sigurno ima. Ta nije prazna priča, večeras u Sniginurumu Andrija Terzić, drag i možda pisac veliki u nastajanju, svakako pisac, da će biti vaš gost. Da, to je isto ovako interesantno da i slikari, i dizajneri, i književnici, to nije baš tako čest slučaj na jednom mestu da pravimo. On je više prijatelj moje sestre, ali ja se nadam da ćemo ja i on malo više da se ovako družimo u buduće i tako. Tako da, da je to jako lepo da i on, kao eto mlad, kreativan čovjek koji je već u Pekingu stigao s promociju svojih knjiga da ostvari i tako da. Eto, to je to pruženje lepih prilika mladim ljudima. Eto. Niste čitali? Nisam još stigao zato što preko sestre znam o njemu, ali ćemo sad malo ostvariti dublji sigurno kontakt. Da, naravno. Svakako. Novosti takođe danas pišu o dočeku nove godine, dosta smo pričali i mi na Studio B o dočeku u Beogradu, ali i drugi gradovi naravno na svojim trgovima imaju bendove koji nastupaju, piloti će nastupiti u Kraljevu. Da li ste nekada dočekivali novu godinu na trgu i da li ste ljubitelj takvih manifestacija? Pa ja sam ljubitelj svih manifestacija koje ljudima donose neki bolji, neku radost, nešto, druženje u tom najlepšem smislu te reči. Sam baš nešto da stojim tamo 2-3 sata na zimi, nisam baš, ja više volim leto, tako da nisam baš nešto u tom razu, ali svako ko voli, svaka čast, jel? Lepo je ko voli. To uopšte nije sporno, jel? Radovati se uvek je
in. A čemu se vi radujete? Ja se radujem, evo, svima nama, svakom danu kreativnosti koju mi je Bog dao, prirodi iz koje, eto, zdravlje pokušavam ljudima da sve te neke pozitivne, lepe karakteristike koje svi mi u sebi imamo, samo je potrebno da ih nekako ajmo više malo da to delimo između sebe, da darujemo jedni druge. Eto, tome se radujem, tom nekom uzajamnosti nekoj. Ono što je aktualno u Beogradu ovih dana jeste te neke respiratorne infekcije, puni su domovi zdravlja bolesne dece, ali i odraslih. Imate li vi neki recept sa lekovitim biljem koji bi nam pomogao, recimo, da ojačamo imunitet ili izbjegnemo neke respiratorne infekcije? Naravno, pisate i travare, slikara, da. Dodaju kolegi, imate li sad kod sebe da odmah postavljamo respiratorno zdravlje? Bravo. Evo, možete to vrlo brzo, baš taj respiratorni napadnut najviše i sad je zima i zagađenja velikom gradu i tako dalje. Tako da možete recimo u 3 poteza da već rešite neku svoju situaciju za kratko vreme. Bukvalno mačija kandža, ulje koje ima tu svim većim biošpajzima, jedno 5-10 kapi uzmete u čaj. To je jedno divno lekovito ulje, vrlo jednostavna primjena. Jednu supenu kašiku onog lomljenog šipka stavite da odstoji jedno sat vremena na, ne morate ni termički, i možete malo divljeg origana, onog ulja, par jednu kap dnevno. Kažu da je to jako gorko, to divlje origana. Pa sve što je lekovito je gorko. Ne možemo lek napraviti da bude sladak, ali zato imamo efekte. I ono što je jako bitno, što sad treba reći i uvek treba reći, kad je zdravlje u pitanju, kontinuitet. Znači, ne bi bilo sad poželjno samo da ja kao travar sad kažem da kao sanirate problem i gotovo. Nego kontinuitet, da imate kontinuitet u toj prevenciji. To je u stvari najvažnije. Što mislite, li se pridržavala toga za Gabor, juče nas je napustila u 100. godini? Pa ne znam nešto o njenom privatnom životu, ali u svakom slučaju imala neku svoju tajnu i neku svoju formu koja je donela takvu jednu dužinu života. I geni su tu isto jako, to moramo da uvek konstatujemo, geni su jako bitni, jer postoje ljudi koji samo, kažem, jako malo njih, samo zbog gena faktički nikada nisu, oni umru zdravi. Ali to je užasna manjina, jel? Mi svi ostali moramo... Oni umru od smrti. Da, oni zdravi umru od smrti, a mi svi ostali moramo preventivno zaista i kontinuirano da pazimo na zdravlje, onda ćemo ga imati, znači u protivnom ne. Tako ja sugerišem i kao travar i ovo sad što smo sve počeli tako kao firma, tako da ne bi država dala bespovratni kredit nekome ko to nije zaslužio, jel to je projekat. Tako da samo 116 ljudi je dobilo za te kreativne projekte, ne za trgovinu, ne za ovo trange, nego za kreativne projekte. E, ako biste se obogatili baš neslučajno, da li biste recimo kupili Lekinu kuću Aleksandra Rankovića na Senjaku, 3,7 miliona košta i danas je ušteno u prošlo? Pošto ja imam familiju na Dedinju, dosta je tamo, vrlo rado bi bio komšija mom stricu na Dedinju i tako, ali u svakom slučaju i Leka Ranković kao čovjek koji se trudio da pomogne svom narodu, nikakav problem. Iskreno, jel? U Blicu danas tek skupljate fiskalne račune od 1. januara. Navodno, ukoliko sakupimo dovoljni broj fiskalnih računa i učestvujemo u nagradnoj igri, možemo osvojiti stan u Beogradu. Da li ste čovek koji uzima fiskalni račun prilikom kupovine, kako bi eventualno nekada mogao da vrati proizvod ukoliko se neko oštećenje dogodi ili ne? Pa to je jedna građanska kultura i podržavam tu intenciju. Sam ja onako izađem iz radnje sa tim računom i onda posle kao i većina nas sam završio sa tim računom, ali inteligentno i civilizovano da se vodi računa o tome da to se radi u tom nekom kontekstu kao što ste vi naveli. Mislim, podržavam to ko ima živce za to. Razumeli smo se, jel? Dopunjujemo, minimalni iznos na računu mora da bude veći od 100 dinara, a osim stana u Beogradu, nagrade su Fiat 500L, porodično putovanje na Zlatibor, Staru planinu i još neke destinacije u Srbiji, manje nagrade, telefoni, tableti, televizori, vaučeri za kućne aparate, hranu i sl. Znači svaki dan 2 kutije žvaka i uz...
to je stimulativno. Da, to je stimulativno. Da, čim su nagrade, odmah smo svi kao, ovo, pazi, može. Ne verujete li u to da ima leba bez lopate? Pa, Boga mi, i te kako. Veština i umešnost i intuicija i neki dar rođenjem, mnogi ljudi su napravili mnogo veći novac od samog arbajta rada, nekog šljakanja. Realno. U mom okruženju, jel? Tako da... Dobro, i za kraj smo zapravo čuvali noć iza nas. Tragična vest, tri puta u tri navrata stigla sa različitih delova sveta, tri teroristička akta. Kako razmislite o tome? Neću vas pitati da li se plašite, samo kako da se zaštitite. Pa zaštitit ćemo se najbolje time što upravo ovim što sad ovde je na sceni naša komunikacija, znači jednim našim civilizacijskim iskorakom, čuvanjem onoga što imamo na svaki način i fizički i duhovno i naša sabornost, naša, što kaže Sveti Sava, to zajedništvo je sve, jednostavno tako ćemo se najbolje sačuvati, jer onda svako taj ko ima neku loš, recimo u ovom slučaju neku zlu nameru, naići će na jedan bedem svih nas. Jer to jeste definitivno, ne može samo ljudi pod oružjem koji nas čuvaju iz ove zemlje, ne mogu oni, moramo i mi svi zajedno dati jedan doprinos toj bezbednosti samim tim što napravimo jedan taj kompaktan, zajednički, timski, kao narod, kao zajednica, odgovor na to. To je najveća prevencija. Opet se vraćamo na tu reč. Krug, Sanja, hvala, Dragane, hvala. Krug i izložba na koju vas pozivamo večeras u 19. Biće njeno otvaranje u galeriji Singidunum. Čuvajte se, vidimo. Hvala.